Dvotaktna grebenasta kosačica za nagibe, po ceni ispod tržišta. Zvuči dobro, ali ovde postoji jedan uslov. Oglas iz Novog Sada nudi polovnu grebenastu kosačicu za 280 evra. Prodavac kaže da je ispravna, da lepo pali i radi i da je pogon ispravan. Najzanimljiviji detalj je dvotaktni motor. On koristi mešavinu benzina i ulja, pa može biti praktičan na nagibima. To je važno za placeve, voćnjake i visoku travu. Uporedive grebenaste kosačice na lokalnom tržištu uglavnom idu više. Slični ispravni oglasi se kreću oko 320 do 420 evra. Jači modeli sa Honda ili Benassi motorima idu još skuplje. Prosek dokumentovalih komparativa je oko 340 evra. Zato je ova cena oko 18% ispod proseka. To nije sumnjivo nisko, ali jeste dovoljno nisku za reseller priliku. Konzervativna preprodaja je oko 350 evra. To ostavlja oko 70 evra bruto prostora. Kada se odbije oko 1000 dinara za transport, neto profit je oko 60 evra. Prodavac izgleda pouzdano. Ima dug staž na KupujemProdajem, mnogo pozitivnih ocjena i nema negativnih. To smanjuje rizik, ali ne minja potrebu za probom uživo. Glavni problem je što nema brenda, tačnog modela, širine kose ni garancije. Kod starije mašine to je bitno. Delovi mogu biti skupi ili teško dostupni. Pre kupovine treba proveriti hladan start, stabilan rad, pogon, remenje, noževi, greben. Ako kosa ne radi čisto,